Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da pravimo nešto slano, jedne prelepe kifle, pekarske kifle. Za početak ćemo da stavimo, treba nam 500 ml mlakog mlijeka, ali ćemo odvojiti vrlo malo, gdje ćemo prvo kvasac da stavimo da malo proradi. Treba nam jedan kvasac, suvi, i jedna kašika šećera. To ćemo da ostavimo malo, da nam nadođe kvasac, a onda ćemo da zamesimo testo. Imam 700 g brašna, stavit ću 1,5 kašičicu soli i dodat ćemo kvasac koji nam je nadošao. I tu ćemo da sipamo ostatak od 500 ml mlijeka. To ćemo sad lijepo da umesimo. Jedno glatko testo. Ako vam treba još malo brašna, vi slobodno je dodajte. Što više mesite testo, kifle će vam biti lepše, kao i hleb, kao i sve. Ovo je za početak dovoljno. Ostavit ćemo testo da nam odstoji nekih 15 minuta. Onda ćemo da ga premesimo još jedan put. Prošlo je 15 minuta. Sad ćemo testo da umesimo nekih 5 minuta onako dobro. Jer što ga više mesimo, kifle će nam biti sve lepše. Već su se stvorili balončići. Kada ga budemo umesili dobro, onda mora da nam odstoji pola sata. Sad je baš mekano. Super testo. Evo vidite, treba da vam bude ovako malo mekše, da se razbiju ove grudve. Sad stoji nekih pola sata. Prekrićemo ga krpom i bit će to predivne kifle, vidjet ćete. Evo vidite, testo nam je nadošlo. Sada ćemo ovo testo da podelimo na male loptice, da bi nam bile kifle jednake. Izmjerit ćemo ih da nam svaka loptica bude nekih 80 do 90 grama. Sad kad sam ih ovako lijepo napravila, onda ćemo da ih pokrijemo krpom i da ih ostavimo nekih 15 minuta da odmore. Evo, posle nekih pola sata, sad ćemo polako da razvlačimo naše kifle. One sad izgledaju tanke i male, ali one će da narastu. Volim ove kifle sa Filadelfijom da punim. Samo stavim ovako po sredini. Malo razmažem i to je to. Može sa sirom. Može sa kremom. Znači, sa čime volite. Pokrite ih krpom i ostavite ih 30 minuta.
Evo, prošlo je pola sata. Lepo su narasle. Premažemo ih sa uljem i pečemo ih u zagrejanoj rerni na 200 stepeni 15 do 20 minuta. Da probamo i da vidimo kakve su ove naše kifle. Pogledajte kako su lepe. Mekane kao duša. Znači, stvarno prave one pekarske kifle. Ove su sa Filadelfijom, ja mislim. Ćemo da vidimo. Jeste. Pogledajte kako su lepe. Prave kifle. Moram da probam ovo. Prave pekarske kifle. A ove su nam prazne. To je tako mekano, kao pena. Vidite unutra kako su sve u kružiće, kako su vazdušaste. Savršene stvari, mekane. Prave pekarske kifle. Ja sam stvarno oduševljena sa ovim receptom, kako su one mekane. Znači, unutra su kao sunđer. Nadam se da će ovaj recept da vam se sviđa. Javite mi u komentarima da li ste pravili. Ako niste, evo recept super za vas. Hvala vam puno što me pratite i vidimo se u nekom novom videu sa nekim novim iznenađenjem iz moje kuhinje.